Osnovne veštine korišćenja kompjutera, tablet, računara i pametnih telefona već su savladane, kažu polaznici obuke na računarima za najstarije Nišlije. Mi jeste da smo stariji, ali to ne znači da stane vreme i da stanemo mi. Znači moramo da idemo napred i da učimo nešto novo. Jeste da brzo se prošlo, nismo baš mnogo sigurne, ali moći ćemo kad počnemo sami da se snalazimo. Živimo u bornim vremenima. Idemo napred. Evo sada počinje i plaćanje računa preko telefona i tako dalje, a čovjek mora da prati sve to. Nismo u onim godinama kad smo pisali mastiljavom olovkom i tako. Ja zbog toga što su deca van naše zemlje, ovde sam se upisala, o ovom kursu sam čak iz Amerike čula, ja inače živim u Nišu, nisam znala za taj kurs, imam rođake koji su mi javili i kaže što se ne upišeš. Na radionicama uče ono najosnovnije, dalje će se usavršiti sami, kažu predavači. Otvaranje maila, slanje maila, onda surfovanje po internetu, dakle neke najosnovnije funkcije koje će im pomoći u daljem radu. Mi im dajemo neki način neku osnovu, a na njima je dalje da to nadograđuju. Obuka na računarima za najstarije Nišlije besplatna je za sve, bez obzira da li su članovi gradske organizacije penzionera, kaže predsjednik Mirko Zečević. Potpuno je besplatan kurs za sve penzionere. Ovde im pružamo mogućnost da dođu i do ovih naših skripti koje mogu da im posle kući pomognu da to znanje koje su ovde stekli da malo obnove. A dajemo i mogućnost da svoje laptop računare donesu ovde na koje su već navikli nešto da rade. Međutim, sada za sada su ovo grupe koje nemaju predznanja i onda koriste našu tehniku. Desetodnevne radionice organizovane su u prostorijama udruženja na trgu Pavla Stojkovića.